I najviše nekako cijenim to njeno, pa makar je radila loše, ali dobro, vidi najgoru stvar da napravi ovdje. Da li sa mnom, da li ovako sa strane, da li ostala dečka, ne može biti gora od najvećih odrona, ne Balkana, nego Evrope i svijeta. Dobar dan, Ivana. Dobar dan, Alex. Pa željela bih nešto da kažem, pošto Maja konstantno priča, eto, ja nisam izdajica, ja nisam nikoga prevarila, ja čekam svog dečka i konstantno mene spominje. Ja nju apsolutno ne komentarišem. Čak u par situacija sam bila na njenoj strani, a videla sam šta radi. Da, ona gleda Filipa, da, ona bi bila sa Filipom. Ako si gledala intervju kod Darka kada smo pričali šta mislim, hoće tu biti nešto između Filipa i Maje. Da, Filip želi, bilo bi tako. Jesam, ja sam prodala svog dečka, ustala transparentno i rekla, ugasile mi se emocije, šta da radim, sviđa mi se neko drugi, tako je, tako je. Bar sam iskreno rekla to. Ja ne razumem, ako nju zanima toliko bilo, zato su ono vasile stavno na mene što sam ja uradila. A ne ovo, a ti znaš o čemu ja pričam. Tako da veliki pozdrav za tebe. I to je to, znaš kako, vuk dlaku menja čudnika, da ne kažem nešto... Znači, samo je gora Aleksandra nego čovjek koji je najviše moguće isponižavao nju i njenog oca. Izgleda. Sad je gora Aleksandra koja je sa mnom nego Dejan koji joj se posrao u usta i njoj i njenom ocu. Sad je gore to, a tužbe su bile između Dejana, Takija i Maje i Dejan ih je razvalio. Ko kante i sad joj je bolji Dejan nego... Ja nisam iz polnog sveta, ni ja protiv Aleksandra, nemam ništa. Ali imam pravo da kažem svoje mišljenje. Ali svakom izlaganju pričaš o njoj. Ali nemaš potrebe konstantno pričaš o meni. Ja nisam izdala dečka, ja nisam prodala dečka, ja nisam... A svako ne sad, u jučer sam ostalo. Ti si mene komentarisao, sad ja komentarišem tebe. Ja sam ustala i rekla, kada bude moja tema, podigneš ruku, kažeš... Ivana, moje mišlje je tako, tako. Mislim da se kvarno backa. Pa naravno, zato što je pitanje bilo ova i nje, razumeš? I onda konstantno kada žug lako menja čud nikada. To si na nju mislila. Ovo je Aleksandra. Nije Aleksandra bila... Di ćeš veće prevare nego kad kažeš ja volim svog dečka najviše na svijetu, okreneš se i pukneš od smijeha. Onda uštipneš miću, kažeš volim svog dečka, ja volim svog dečka. I pratite. Tako je. A ne moš meni doći u prolazu, lovit me za ruku, gledat, plakat i onda Ali smeješ se kad ti kažu da voliš njenog trenutka. Njenog trenutka kad za ruku nisam htjela. Što da pogledam? Ne želim da pričam s ovim čovjekom. Dok moj dečko nije ovdje. Zašto nas upliču priču? Ako je neko, znaš o čemu se radi? Ja pričam sad s tom, vidiš da mu se ne obraćam. Sa Aleksandrom mogu da komuniciram, sa njim ne. Radi se o tome. Zbog mene. Ne, ona ne bi Aleksandri reč rekla da je Aleksandra to napravila s nekim drugim ovom. Ne, ja komentarišem kao što su mene komentarisali. Ajmo, realno, činjenice na sto! Ona ne zna gdje ona je rasuta! Pa idemo ti problem, ne šminka se, ne sređuje se, nego u sobi... I ne boli će ovaj drugi! Ona sobi za predvide na sve svoje! Ko tebe smiri, ti braniš, ja što je nevjerojatno! Tvoja reč nema kredibilitet! Kako je dobro? Majo kaže da ti je poređena sujeta. Kako može? Evo, prvo Zorica. Ja sam u svoje vezi... No je sujeta u komadićima, ko stavio? Ja sam u svoje vezi srećna. I oni bi voljeli da sam ja stara Maja, da sam ja ovdje preljubnica kao što sam bila. Bila i svoja... Pa ta ista Maja je pred dva dana rekla ovdje da, otkako je Filip ušao, guši me veza. Nisam rekla tako. Tako nisam rekla, Ivana. Dobro, da niste imali seksa. Na svako izlaganje. Na svako izlaganje. Otkako je on ušao? Da. Dva puta. Mlako. O, Boga, mi ste se počastili, dobro. Ivana, ja neću nju ovdje seks sa svojim dečkom kad oni misle da... Ivana, ne, naravno. Samo je to konstatu. Ali... Ona je doživjela... Evo, pogledajte, pa ne može... Pa pričaj njemu, Majo. Pričama sa drugim ljudima, pričama sa stolom. Ne davanja znakovima meni, nije postigla ništa. Ništa ona nije postigla. Ona nije mogla dobiti ništa osim da ih malo naturiram u momentima. I sad šta će? Sad mora aludirat na Aleksandru, na mene. Imaš problem s dečkom, ustaneš se. Samo to. Nih, naravno, Maja, pa ću ja na kraju. Ajde, Aleks. Ovako. Reci, reci. Moje iskreno mišljenje jeste da je Maja konstantno, znači dok je bila u vezi sa Bilalom, to jest još su u vezi, dok je bio on tu i dok car nije ušao, konstantno je dozivala cara. To isto. A, vidjet ćeš ti, car je za tebe ljudina, istinska ljudina. Ovako, onako, kada se svađaju. Tako je. Tako je. Da bi uterali, inat je na prevari, ono momočku već. To nije inat, Majo, mi svi vrlo dobro znamo. Ej, sad znate kada vas komentariša. Miki je juče objasnio jednu situaciju. Ovako, svađaju se car i Maja. Dolazi tu Bilal. I Bilal i Maja se svađaju. I Maja ovako, ovako, pa se okreće, pa se smeje. Jao, kao je voda car. Svađa Jesam, prodala sam, tako je. Prodala si ljubav. Ona ga ismeva konstantno.
zato što on to sve vidi. Tuga nestala. Nije tuga nestala. Još nešto. Djevojka koja je tužna i koja je dosta drugačija. Ne izgleda je ovo slika. Hvala. Bug dlaku menja, ali čud nikada. Beži konja, di si ga parkirala i nazad na ranč. Ne znam gdje je tuga nestala. Ja ne znam što su oni ljubomori na moj styling. Evo tuga. Evo pogledajte vi kako izgleda lakotica. Tako je. E, apropo, idemo dalje. Vidite tvoja djevojka najviše. Ne možemo problemu. Evo. Pitanje za cara. Ko pucao cujete jer si smuo najljepšu i najbolju?